Ajde za početak da pitam kako si. Dobar dan, hvala na pitanju. Pa ovako, idemo na bolje, oporavljamo se. Osjećam se iskreno, baš sam komentarisao sa meni dragim ljudima, osjećam se kao da sam se iz kome probudio. Kao da sam se iz kome probudio i došao u realnost. I ono, gdje sam bio do sad, kao. Moram da ti se zahvalim jer ovo je tvoj prvi intervju koji daješ nakon napuštanja zadruge. I sad da te pitam kako si, kako se osjećaš, šta se sve izdešavalo i ono glavno. Svi se pitaju zašto je mentor napustio zadrugu. Niko nije znao, ti si samo izašao, pozdravio se sa svima i otišao. I sad ću te pitati zašto. Evo i mene to zanima i gledaoce. Da krenemo od početka, pa ako se zaboravim previše pitanje, napomenut ćeš mene. Što se tiče mog stanja, sad sam dobro. Osjećao sam se jako loše. Stvarno sam se osjećao jako loše. U smislu da sam osjetio da ne pripadam više tamo i da mi nije mjesto. I pod tim okolnostima sam bio jako napet. Jer mi je bilo preteško da sve to slušam. Da ja to sve ukapiram, da neshvatljive su mi te neke stvari, nisam mogao da izdržim prosto u takvim, neprirodne su mi okolnosti, nezdravo mi je bilo. Osjećao sam se, baš sam se osjećao onako kao na nekom terenu, jako mi je to na neki način poznat teren donekle, ali previše su ljudi svoje živote onako dali na... po svaku cijenu na izvolite i nekako me sve to od toga, ja i prije toga sam osjetio da mi više to nije potrebno u smislu da je nekog sportskog karaktera, takmičarskog u smislu tom, u redu prihvatljivo bi bilo, ali sad ja mislim da pričam tamo neke stvari koje veze sa životom nemaju, nisam mogao komentarisao sam u nekim trenucima nešto, onda su me, ne mogu da kažem da me neko spriječio, ali prosto je neprihvatljivo to što, jer to ne bi bilo zanimljivo da je sve onako kako ja mislim da je u redu. Znaš, i onda to možda ne bi bilo interesantno za gledanje. A s tim je teško živjeti, s tim tamo, znaš, jako je naporno i teško. Ne mogu da kažem, nisam imao nikakvih problema, hvala Bogu, nisam ih ni pravi, nisam želio da ih pravim i da ih imam, ali s tim u vezi sam i osjećao da ne mogu da treniram. Falili su meni moji dragi ljudi koje ne želim medijski javno da eksponiram. Treba maksimalno začuvati svoj privatan život, onda kad čujem da tamo šta se tamo ljudi rade i koliko su ljudi spremni da daju sve u smislu, a toliko su iskusni i zreli i onda da ne sačuvaju ni jedan dio svog privatnog života, to mi nikako ne ide u glavu i kao da žele da im, da im javnost, da im ljudi, da im riješi probleme javno mnijenje. Ili ti mediji, mislim, realno, ajde pričamo, mediji pišu ono što je zanimljivo i što gore, to bolje. Ali, realno, ne možete da riješi probleme. Mislim, ušao si u realiti da rešavaš životne probleme i da ti raspravlja o djeci neko ko nema 20 godina. Primjer ti dajem. Mislim, banalne su mi te neke stvari, iskren da ti budem. I zašto sam napustio reality, posjeti me slobodno ako sam nešto, neki dio zaboravio, napustio sam zato što sam stvarno imao potrebu da se vratim nekom kog ja jako volim, cijenim i stvarno poštujem maksimalno, između ostalog imam i drugove koji su mi jako bitni, zdravi ljudi, trenere svoje, porodicu, okolnosti, vazduh, čovječe Bože, život. To mi treba, ok, bio sam, odradio sam, radio sam, to je jedan dio posla kojim sam se bavio i smatram sa sigurnošću, mogu da kažem da teško da ću se ikad vraćati u te vode više. Generalno tebi je sada, šta se desilo, istekao ugovor ili... Ne, istekao mi ugovor, imao sam ugovor na 6 mjeseci i imao sam priliku i da produžim ugovor i da se dogovaram onako kako meni ili kako produkciji Pink televizije odgovara da sklapa sporazume, ali nisam bio za tu opciju ni pošto, po svaku cijenu, vi ste imali priliku da vidite da sam se ja povukao, da nisam htio, ja imam svoje mišljenje, ja imam svoje stav, meni ne može da pokoleba niti da slomi bilo šta. Mislim, ja mogu da se borim sa bilo čim, samo ako ja to želim. Mislim, nemam potrebu, zašto da se borim, za riječ?
ovo je demokratska, valjda demokratija vlada, valjda sloboda govora, mislim, pazi ovo, ok, u redu, privatan je, privatnog je formata, privatnog je tipa, ali sloboda govora, moraš reći ono što misliš. E sad, ja da se svađam, da se borim za riječ, za što se boriš, kako misliš, kako to, da se boriš za riječ, ne razumijem, pa nisam došao na miting, čovječe Boži, nisam otišao na navijačku utakmicu da se borim za riječ. To isto kada odeš sad neđe na neki derbi i boriš se za riječ, nažalost, svi oko tebe vrište, to, mislim, besmisleno. Prethodne godine, barem tvog učešća, su bile pune i kazni i svega ostalog. Dešavalo se možda i da izađeš i bez honorara. Sada je situacija, ako se ne varam, i drugačija. Mnogo drugačija. Sad je situacija briljantna. Pa znaš kako? Iskreno, bio sam problematičan, jesam, pravio sam, nisam shvatao. Znaš kako, čovjek sazrijeva, mijenja se, mijenja mu se interesi, mijenja se svoj život prosto i dobija neka nova i druga interesovanja i shvata neke stvari, ne možeš doživotno da praviš iste greške, znaš ono vrat, ne znam što bi ti rekao iskreno, ne mogu da se svađa, nisi imao potrebu da se svađa, nisi imao potrebu da, što ja sad tu nekom da dokazujem, da sam ja jači od njega, čovječe, ja znam koliko sam ja sposoban, da ja dokazujem bilo kome, bilo šta, ja sam sebi, najbitnije, vidi, kad se sa sobom dogovoriš, kad sebi neke stvari dokažeš, prosto je to samo bitno, nije ti bitno da dokažeš nikom ništa, to se vidi. Vidi se sve to, znaš, nema potrebu, ja nisam imao potrebu da se bijem, da se svađam, da haos neki pravim, da prozivam bilo koga, znaš. Jer nema pravde to, znaš, kao pravda je selektivna, pravda nema to, to više ne postoji, znaš. I onda sad ti da se boriš tu za nešto, a za šta? Ok, plaćen si da budeš u realitiju, plaćen si za svoje učešće. Nisi plaćen da budeš primjer radi nešto konkretno. Plaćen sam, ja sam naplatio svoje učešće, ja se ne prodajem, ja nemam cijenu, ja naplaćujem svoje učešće. Da se razumijemo, da razjasnim odmah kako stoje stvari. Znači, i to je to, i osjetio sam potrebu, to mi je stvarno dosta bilo, jedva sam čekao da izađem, da vidim... Da se vratimo onome bez čega nisam mogao ili onoj bez koje nisam mogao. Ajde prvo, dok ne dođemo do te teme, pitat ću te kako je porodica rekla, onaj najbliži, šta je brat rekao, kakvi su njihovi komentari? Oni su se na kraj je bilo, dobio sam čestitku za novu godinu, gdje mi je brat pružio podršku u smislu, izdrži do kraja, šta je to za tebe, znaš. Ali na kraj kad sam izašao, brate, hvala Bogu da si izašao, znaš, jer je promijenio umeđu vremenu mišljenje, kad je shvatio da, znaš, on nije u prilici baš da gleda sve, i onda kad je shvatio da mi je bilo jako teško, onda je rekao hvala Bogu pa si izašao, hvala Bogu pa si izašao, brate, majka također, sine, da li je moguće da si izašao, ono, svima je bilo samo da izađeš, znaš, ok, postoje ljudi koji su voljeli da me gledaju, ali stvarno, ja bih se zahvalio ovim putem javno i ljudima koji me voli, podršci, narodu, i stvarno, što se tiče toga, dobijam sve pozitivne komentare i utiske. I stvarno im hvala do neba i imaju moje poštovanje, ali kako se zove, mislim da je dosta je bilo, znaš, jer izgubilo bi smisao sve kad bi bilo drugačije. Ove godine je toga najviše. Jeste, ove godine sam stvarno, mislim, što se mene lično tiče, donosio i donio, ako sam se već morao naći tamo, a smatram da možda i jeste, znaš kako, na neki način i dobro, na neki način i loše, znaš, loše zato što mi je preteško palo da se odvojim od nekog kog jako volim, a drugo, to me samo još više vezalo. To me još više vezalo i samo mi je onako jednu dobru lekciju dalo, a to nikad više da se ne odvajam od meni voljenih i voljene. E sad ću te to pitati. Ti si bio zauzet do realitija, onda si u realitiju rekao da ulaziš slobodan, sigurno zbog samog realitija i zbog svega što on nosi, a sad kakva je situacija? Sve je pod kontrolom, sve u najboljem mogućem redu, Bogu hvala i čuvam to za svoju, tu privatnost i taj dio ne bih otkrivao i ne bih javno govorio mnogo o tome, ali sam tu presjećan, maksimalno ispunjen i prezadovoljan. Hoćeš nam otkriti bar šta je ona rekla? Ne bih previše da pričam o tom privatnom dijelu. A sve u svemu? Ali je u potpunosti sve kako treba i prezadovoljni smo svi. Sve u svemu zauzeti, to možemo da kažemo. Tako je, zauzeti i oduzeti.
nema niko drugi osim jedna osoba. I za kraj ćete pitati kakvi su planovi i evo sad si svoju ljubav možda dokazao, pa možda je i uskoro neka svadba. Svoju ljubav sam dokazao, nisam je morao tamo da idem da bi je dokazivao, mislim da se razumijemo. A što se tiče mog privatnog života, opet ću ti reći tu, ti neću otkrivati ništa, to bih stvarno u potpunosti zbog zdravlja svega tog odnosa i mene i u potpunosti svega što se tog odnosa mog tiče, ne bih u medije uopšte pasirao bilo šta, niti bilo kakav plan, to bih strogo čuvao u tajnosti i za sebe. A što se tiče poslovnog, nastavit ću ovako da se bavim onim što ja najviše volim. Što se muzike tiče, tu ako budu neke ponude, nešto, to je iz hobija. To može samo iz hobija da bude profesionalno teško, jako teško. Imam neke kampanje, neke reklame koje dogovaram ovih dana za neke ozbiljne, da kažem, kompanije koje se bave nekim, za koje se već zna, a čućete sigurno, a što se tiče mog poslovnog drugog dijela, postoje neki seminari trenutno koje treba da posjetim, tiču se fitness industrije, a postoji akademija koju planiram da završim. Već je započeto sve, već je sve u planu i planiram da se bavim, s obzirom da sam u tome čitavog života, fitnessom ozbiljno, da se pozabavim time. Za sada je to nešto čime ću najbrže da pristupim i najbrže da završim i da krenem već sa tim, s obzirom da sam jedan dio posla obavio, bio sam tamo, tu sam, mogu slobodno reći, mnogo zaradio i zaradio sam toliko da mogu da odmaram sad baš dugo, ali neću se prepustiti slučaju i neću biti u zoni komfora. Već sam napravio plan što se toga tiče, onda neki drugi poslovi, biznisi u smislu ugostiteljstva, koje su u planu, ne može ništa preko noći, treba će mi malo vremena da se ja, da udahnem vazduh, da se malo približim, da malo uživam sa ljudima koje volim, sa drugom, mnogo je uzak krug oko mene ljudi, stvarno i ne dam da se to nigdje širi. I onda ću tek da nastojim da realizujem sve neke planove koje imam u svojoj glavi, a veoma je interesantan i zanimljiv i zdrav moj život, iskreno. Će biti vremena da odeš kod tvojih? Naravno da da, s obzirom da imam ovdje neke planove, na vezi smo konstantno. Drago mi je da se brinete, ali je sve u najboljem redu, sve je okej. Sve je pod kontrolom. Na vezi smo konstantno, vidimo se uskoro i to ti je to. Hvala ti puno. Hvala vama.